Grlo spremno. Gle, pogledaj, samo moram da pokažem auto koji meni iskreno dream. Znači, evo, iskreno, vidio sam u Budvi taj auto, znači, dreamova. Inače, prije nego što vam pokažem auto, možda moj sljedeći, možda, zamolio bih sve vas da udarite crveno dugme subscribe, to mi puno znači za podršku, znači, ko se subscribe dobija pozdrav, Kristijan Krteš, Simi Jalo, Teodora, Jake Penko, udarite subscribe, dobijate pozdrav. Ajmo, braću, gledajte sad ovaj auto, možda sljedeći. Polovni automobili, samo sekunda, sad ćemo. Simi, aj podigni roletne, da, Audi, možda. Eros. Možda sljedeći, sredim koliko para. Oh, 150, aj brate, ovo ne, nema šanse za ovo, aj ja. Ne, ovo je skupo, brate. E, GTA! Metalice GTA! Kakav lik! Čekaj, ovo je preskup, samo da se zahvalim na donaciji. Maka, hvala ti puno na 5 eura, pogledaj Instagram, brate, here we go. Ja odrađen za... Ne seri, Maka! Da! Maka, aj molim te, pošalji mi to na Instagramu, pošalji mi u DM, brat moj. Hvala ti puno na 5 eura, hvala ti na tome. Da! Ljudi, čekaj samo sekund, R8, toliko dobar auto. Znači, u Budvi kad je prošao, ja sam se zježio, brate. Kakav zvuk ima ovaj auto. Ali, brate, ovo je preskup, 150.000 eura. Ovo je, brate, mnogo skupo, brate. Daj 100 i to je puno, jebote. A gledaj, nema displeja unutra, je li moguće ovo? Dobar displej, jebote, šta je ovo? Koji auto, jebote, a? Kaže, Strbac, ko još vozi Audi? Pa ti si teo da uzmeš Audi, šta pričaš, bre? Gde je vraći Strbac, nema ga 100 godina u streamojima. Subot sam se, da, pozdrav, brate, Aleksandar Redić. Ljudi, ovo je baš ono, prošlo je bio u Budvi ovakav auto, ali nije isti ovakav, ja mislim. Nije ovaj, ovo je noviji, brate. Ovo je, ljudi, kidalice, pogledajte tablice. Ali nema display unutra, to je malo slomu. Če da imamo? Plan B, imam plan B. Gle, ovo, moguće, nema display, bato, a? Ljudi, jel bi leglo ovo meni? Šta mislite, jel me vidite u ovom auto? Gle, ovo. Čekaj, ova slika je dobra, stani. Šta mislite, jel me vidite ispred Nissanove pumpe u ovom auto? 150k je puno, brate, znači da je 100, da je 90, da je 80, brate. Mnogo je skup, brate, mnogo je skup. 600 konja, koliko troši? Eto, čemu to pitanje? Klasična Srbenda, koliko troši? Koliko registracija? Ujoj, 260.000, beži kurac. Ljudi, ali nemam pojma, mislim, ne, to je ono samo priča. To je samo priča. To bi nekako ono u auto, GG. Ljudi, lajkite svi stream, udarite like, braćo!